čovek vadi pistolj nakon ulaska u banku. Napeto, al standardno, liči na svaku pljačku. Da li banka ima smisao ili je znamo kao takvu? Zapitao je prisutne i krenuo ka radniku. Ej ti čoveče što sediš preko puta, neću da čekam više, nema više sutra. Dosta bio sam prevaren, ja bio sam sputan, a lutam život mutan, knedu svakog dana gutam. Izvadi taj novac i predaj ga oma, ne pokušavajte ništa, da ne vidim ni korak. Uzmi nešto radi, zar te nije sramota? Neko reče lako je krađom da dobije se svota. On je običan čovek, on je željan života. Dosta svakodnevnih gluposti, zigravanja maskota. On gradio je sebe, završio fakultet, ima ženu i dete, stekao je neki ugled. To je onaj čovek koji ne može da gleda više oba stranja, dosta mu je svega, da. To je onaj čovek koji ne da da izgubi sve i neće da se preda. To je onaj čovek koji ne može da gleda više oba stranja, dosta mu je svega, da. To je onaj čovek koji ne da da izgubi sve, da izgubi sve. Ja samo vraćam svoje, stekao sam pošteno, stekao sam svojim znojem. Šutnuli me čim su hteli ovakvim pištoljem, tajkuni sa diplomom ulične škole. Neko reče tako je i krenuše u napad, masa ljudi napada, razara i baca. Da li banka ima smisao, čovek pitao je tada. Posle svega ovoga to ostaće tajna. Ubrzo na vratima bila je policija, narod napao je njih. Narod katak na žicima nakon kraćeg obračuna završiše u marici, pare su zaboravljene u besu i panici. Nezavisni mediji izveštavaju o ludilu, uspešna akcija policije kažu u studiju. Privedeni pljačkaši izvedeni pred sudiju, pored toga naslov ko kontroliše Srbiju. To je onaj čovek koji ne može da gleda više oba stranja, dosta mu je svega, da. To je onaj čovek koji ne da da izgubi sve